Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u vašu našu emisiju Medija Stres. Danas na dnevnom redu izbori. Gost Jasmina Stevanović, član Pokrajinske skupštine u ime Srpske napredne stranke. Jasmina, dobrodošli u našu emisiju. Dobroveče vama i vašim gledalcima i dobrodošli vi kod nas u prostorije Srpske napredne stranke u Subotici. Hvala na pozivu. Emisije su zato, priče zato, dela su dela, ajmo malo na priče. Treba građanima pomoći, oni koji su u raskoraku, da tačno znaju gde, šta hoće, da vide svoju viziju, kome da povere glas, ko će im obezbediti oni što žele da vide u ovom gradu za sledeće 4 godine. Šta je to što vi nudite biračima koji će glasati za vas? U stvari, šta je to što vi nudite građanima Subotice da bi glasali za vas? Pa, nudimo mnogo toga, ali ja ću pokušati da budem konkretna i da u nekoliko razloga obrazložim zapravo i tražim podršku građana da daju podršku našoj listi broj 1 Aleksandar Vučić za našu decu. Pre svega činjenicu da nakon mnogo godina nečih neispunjenih obećanja konačno građani vide kraj nezavršenim kapitalnim projektima iz prošlosti, više decenijskim projektima iz prošlosti koji su negde ostajali nedovršeni i u protekle 4 godine zapravo Srpska napredna stranka koja je najvećim delom dakle vodila ovaj grad u protekle 4 godine završila je ono što su drugi obećali, a što nikada nisu ispunili. Dakle, mi nismo izneverili očekivanja i sve ono što smo građanima obećali na početku našeg mandata mi smo i realizovali. Takođe, jedan od razloga zbog kojih smatram da imamo legitimitet da tražimo podršku građana je skladan život koji smo stvorili u višenacionalnoj sredini i taj skladan život postao je nekako značajan brend, prepoznatljiv i u Evropi i u svetu, zahvaljujući pre svega predsedniku Aleksandru Vučiću i državnoj politici, odnosi sa našim prvim susedom Mađarskom. U mnogim emisijama je to istaknuto, zaista najbolje su u poslednjih 100 godina i takav odnos reflektuje se negde na međunacionalnu stabilnost u ovom gradu, koja je preduslov da se Subotica krene brže u dalji razvoj. Takođe, jedan od razloga zbog čega građani treba da nam daju svoj glas, zbog čega smatramo da imamo legitimitet da tražimo njihov glas, je, malo pre sam govorila već jednim delom o tome, što mi nismo izneverili građane. Dakle, pokazali smo pre svega odgovornost i pokazali smo profesionalizam kada smo prihvatili da rešavamo te nasleđene probleme iz prošlosti, a rezultat našeg rada mislim da je vidljiv svakom građaninu Subotice i svakome onome gostu koji poseti naš grad. Dovodili smo nove i dovodimo i dalje, dovodit ćemo nove investitore, čime naravno smanjujemo nezaposlenost u ovom gradu. Podsjetit ću građane na ono što već svi znaju, ali vredi podsjetiti da u privredne zone Mali Bajmok i slobodne zone Subotica da je zaposleno više preko 6.500 radnika, a nove investicije, otvaranje novih radnih mesta i zapošljavanje novih radnika dovodi i do podizanja plata i penzija. Tako da to je ono čime se negde rukovodimo i što smatramo da, za šta smatramo da imamo legitimitet da tražimo podršku građana. To naravno ne znači, izvinjam se, da ne postoje određeni problemi koje smo, nismo zapravo uspeli da rešimo sve, ali to je zaista negde normalno, postoje određene procedure, postoje određeni vremenski rok kojim smo negde bili saterani u ćošak da neke probleme ne možemo da rešimo do kraja i mi ne bežimo od toga da ti problemi postoje. Pre svega mislim na jedan problem koji još uvek nismo rešili, ali verujem da ćemo u budućnosti rešiti, a to je nepostojanje kanalizacione mreže, nepostojanje vodovoda u nekim gradskim sredinama i prigradskim sredinama. I to nam jednostavno stvara u naseljenim mestima kako ekološke probleme, tako i probleme sa vodom za piće i sa zagađenjem zemljišta, tako da nam je neki primarni cilj izgradnja vodovoda za snabdevanje stanovništva vodom za piće pre svega, a sekundarni cilj je snabdevanje vodom hidranske mreže za gašenje požara. Naravno, postoji projekat, za to moram to da kažem, i investiranjem u postrojenje za preradu vode obezbedit ćemo kvalitetnu vodu za piće, takođe obezbedit ćemo dovoljnu količinu da postoji pritisak u svim delovima distributivnog tog sistema Subotica-Palić, koji će postati jednostavno na neki način jedinstveni tehnički, tehnološki i infrastrukturni sistem, a samo slikovito da objasnim, poređenje radi od 150.000 stanovnika
Recimo da će ovom investicijom biti obuhvaćeno negde oko 100.000 stanovnika, dakle bit će snabdeveno vodom. Naravno, grad je u obavezi da omogući svim građanima dostupnost vodovodne i kanalizacione mreže i ono na što ćemo posebno obratiti pažnju u narednom periodu, to je izgradnja prečistača otpadnih voda u vangradskim mesnim zajednicama u kojima ne postoje prečistači, tako da je neophodno da se izgradi minimum još dva prečistača kojima bi pokrili veći deo kanalizacione mreže u vangradskim naseljima. Gospodine Stevanović, počeli ste jako dobro. Počeli ste argumentom da govorite onome, nismo izneverili poverenje, nastavili smo izgradnju nekih decenijskih zaostataka i tako dalje, ali vreme da pređemo, malo ste već počeli, da pređemo na ono što vi sad nudite. Ne treba se osvrtati za onim što je urađeno, to je normalno, bilo je naporno, poslovi su završeni kao što je Y krak, sutra će biti završen trg i pozorište, preksto će biti završen akvapark, već se nazire i tako dalje. Ogromno je rađeno na kanalizaciji, palići i tako dalje, što ima taj ekološki efekat. A da ja vas pitam, može li se kvalitet života sugrađana poprediti u naredne 4 godine? Kakvi su vaši pravi planovi? Naravno da može i naravno da radimo na tome i već smo u ranijem periodu mnogo toga uradili, ali naravno imamo planove i tekako planove za budućnost. Ali moram da kažem da su neki životni svakodnevni problemi građana i bolji uslovi u kojima naša deca žive i u kojima mi živimo, dakle nešto što ipak treba da bude prioritet, naravno, pored rešavanja nekih drugih pitanja o kojima ću vam sada nešto i reći. Najpre želim da kažem da jednostavno generacije koje dolaze, naša deca, mladi u ovom gradu, mislim da s punim pravom mogu da budu ponosni na ono što je u ovom gradu urađeno u prethodnom periodu u svim segmentima života. Pre svega mislim na one glavne projekte o kojima, ne projekte, ali da kažem, na ona glavna pitanja u svim segmentima života o kojima mi godinama unazad, decenijama unazad pričamo. Pre svega mislim na Narodno pozorište, naime, ono na što smo posebno ponosni je da građani Subotice u buduće neće samo pričati o pozorištu, da ćemo konačno uživati u prvim predstavama pozorišta. Vi ste puno puta rekli da čekate da sa gradonačelnikom zajedno posetite, da odgledate tu prvu predstavu. Eto, to će se nama, taj san će nam se konačno ispuniti. Dakle, ovo je bio zaista jedan u nizu nezavršenih projekata, nedovršenih projekata poput Y kraka koje smo zatakli kada smo dobili mandat od građana da vodimo ovaj grad. Ono što smo obećali, to smo i realizovali. Y kraka, kao što znate, završen je. Narodno pozorište još uvek nije. Projekat jeste. Ali samo što nije. Naravno, projekat jeste malo prolongiran, ali svakako nije stopiran. A ako imamo neki alibi, ili ajde da kažem, građani prosto znaju, ovo vanredno stanje, ova pandemija izazvana koronavirusom dovela je do toga da se ovaj projekat malo prolongira, ali kažem, nikako ne stopira i ja sam sigurna da ćemo mi vrlo brzo taj cilj ostvariti i uživati u prvim predstavama. Kad ste već navali na to pozorište, videli smo, daleko se dogurali, ali mislim da mu je samo još scena ostala da se radi, nešto drugo me muči. A svi stručnjaci su rekli da je urađena megalomanija. Mnogo veće pozorište, zasebne scene za jednu nacionalnu manjinu, drugu, treću i tako dalje. To je rešeno, toga neće biti. Vidim da ste puno radili na komercijalizaciji dela prostora, jer priča je bila osnovna. Kad su ljudi videli tu megalomaniju, rekli su ljudi, pa ceo budžet za kulturu otiće na režijske troške. Međutim, urađeno je to da je smanjen ovaj deo, povećan komercijni deo, da nećemo trošiti pare iz budžeta za režiju, nego za nove kulturne programe. Trošit ćemo pare za režiju i tekako ćemo trošiti pare za režiju, ali te megalomanske projekte nismo, tvorci tih megalomanskih projekata nije Srpska napredna stranka.
Međutim, ono što nas odlikuje, to je da smo i pored takve situacije, jer zaista se radi o projektu gdje će troškovi održavanja samo biti izuzetno veliki, i to je pozorište koje je veliko i za svetske metropole, a kamoli za jednu Suboticu, ali mi ne bežimo od onoga, kao što sam i na početku rekla, što je neko drugi obećao i neko drugi stvorio. Dakle, mi smo se vrlo profesionalno i odgovorno posvetili rješavanju tog pitanja, smatrajući da je veliki deo komercijalnih prostora, odnosno veći deo nego što je bilo prvi put predviđeno, jednostavno nam daje taj neki prostor da možemo da malo smanjimo te troškove održavanja i da tu negdje budemo ajde na nekom nivou da možemo da izdržimo zaista sve to. Vratila bi se također na još neke projekte koje planiramo u budućnosti. Znate polako, i sami... Polako, da nemojte žuriti. Znam da ste pripremljeni za ovu emisiju, da znam da imate puno toga reći. Ne tako davno radili smo emisiju i šta je bio zaključak? Da bi trebali napraviti serijal, jer u jednoj emisiji ne može stati sve ono što želite kazati. Sigurno ne može. Ali krenimo mi po redu. Ima postoji neki red, pa da ne zaboravimo. Kad stignemo na ove druge teme koje vidim su dosta, bar sam se tako spremio, imat će šta da vas pitam i šta da kažete. Kažete mi meni, koliko će ekonomska kriza zbog pandemije uticati na razvoj grada? To nam je važno. Pa uticat će, ali ne u toj meri ukoliko ljudi misle sada da će uticati. Zašto? Zato što prolongirat će se neki projekti, to je, mislim, sasvim sigurno da će se prolongirati, ali projekti neće biti zaustavljeni. I u tom smislu, kako da kažem, uvek postoji mogućnost da recimo kod procesa zapošljavanja dođe do nekih amplituda, kako da kažem, da dođe možda do neke pojave otpuštanja radnika, svedoci smo toga ne samo na nivou Subotice, nego i na nivou države. I sveta. I sveta, naravno, pogotovo u kompanijama koje su zavisne u poslovanju od kretanja na evropskom i na svetskom tržištu, ali ja verujem da će takvi primjeri biti sporadični i u našem gradu i u državi Srbiji, jer mislim da je Srbija kao država vrlo spremna i mnogim svojim merama do sada pokazala da ima snage, da ima mogućnosti da odgovori na tu krizu. Biću slobodna pa ću reći država Srbija, ali pre svega Srpska napredna stranka koja vodi ovu državu, jer mislim, zaista verujem i to, mislim da mnogi građani su svesni činjenice da jedino Srpska napredna stranka ima mogućnost da vrati posrnulu ekonomiju na pravi put, da vrati sve ono što je pandemija, nešto što nismo mogli predvidjeti, niko od nas uspela da negdje malo zakoči, tako da uticat će u pogledu rokova, neki projekti, kao što sam rekla, bit će prolongirani, ali svakako se neće zaustaviti i kažem, ono što mi možemo da uradimo sa naše strane, verujem da imamo snage i spremnosti za to, to je da zaustavimo štetne posljedice koje je epidemija koronavirusa izazvala po ekonomiju i grada i pokrajine. Ajmo da se vratimo na građane, jer oni su nam najbitniji u ovoj situaciji. Idu izbori na svim nivoima, mi sad pričamo pre svega o gradu i bitno nam je ko će sutra voditi naš grad da nama bude bolje ili još bolje. Ono što sam hteo da vas pitam, mislite li vi lično da su građani zadovoljni onim što je gradska vlast uradila za vreme pandemije i vanrednog stanja? Sugrađani su se osjećali sigurnima, što je svakako najvažnije za nama bilo za zajednicu i nismo imali žarište zaraze, što znači da smo veoma dobro upravljali krizom i mi smo zaista na tu činjenicu izuzetno ponosni. Vi znate da je jedan broj naših sugrađana bio pozitivan na korona i zaražen, pre svega naših sugrađana koji su bili na radnim zadacima, određeni broj policajaca, vojnika, inače da nije bilo toga, ja verujem da bi broj zaraženih bio također daleko manji u Subotici. Mi smo se zaista i u toj situaciji koja je vrlo nekako bila mučna za sve nas i po prvi put smo se svi susreli sa tom situacijom, maksimalno odgovorno i profesionalno ponašali kroz gradski štab za vanredne situacije i kroz sve ustanove, zaista ja bih ovom prilikom pohvalila, i kroz organizovanje
tog štaba koji je postojao, odnosno pozivnog centra koji je postojao i moram da kažem da su u njemu radili volonteri, ali i zaposleni u gradskoj upravi, što smo negde manje puta napominjali. Dakle, mi smo zaista podelili pakete, redovno, gotovo svakodnevno delili, primali pozive od naših sugrađana, na sve načine pokušavali da im pružimo podršku i u podeli paketa i u pomoći u lekovima. Delili smo pakete socijalno ugroženom stanovništvu, podelili smo pakete svim penzionerima koji su imali primanja ispod 30.000 dinara i naravno snabdevali sve naše ustanove i javna preduzeća svim onim sredstvima koji su im bila neophodna da se maksimalno dobro nose prilikom vanrednog stanja sa pandemijom koja je izazvana koronavirusom. Tako da negde gledajući onako stanje kakvo je bilo i kod građana i kod nas koji smo na svemu tome radili, zaista se pokazali smo se Subotica, grad Subotica se pokazao kao jedna zajednica odgovornih ljudi. Ja moram da se zahvalim i ovom prilikom, kao što smo se svakom prilikom zahvaljivali našim najstarijim sugrađanima, iako ovo nije misija u tu svrhu, ali prosto moram da kažem, bilo je veoma teško ono što smo mi od njih tražili, a to je da budu dugo vremena odvojeni od svojih porodica, od svojih unučića i prijatelja, ali jednostavno nije bilo izbora i mi smo ponosni na odgovornost koju su oni tom prilikom pokazali. Trebalo bi takođe da budemo, koristim to ovom prilikom da kažem, trebalo bi takođe da budemo ponosni na sve naše i na rezultate i na sve sačuvane živote tokom vanrednog stanja, a mnogo toga dugujemo našim zdravstvenim radnicima, zaista njima jedno veliko hvala, zdravstvenim radnicima, medicinskim sestrama i svim negovateljicama. Volonterima. I volonterima, naravno. U početku, mislim, negde mi je to ostao kao mučan utisak, prosto moram da ga podelim. U početku su svi aplaudirali našim medicinskim radnicima. Danas neki preispituju različite stvari, ali šta god neko pokušao, šta god neko smisli u svojim glavama, oni će zauvek, zaista zauvek ostati junaci ovog vremena, jer su pokazali koliko su veliki ljudi i kakvo srce. Gospođo Stevanović, nešto ste zaboravili, sad da vas ja podsjetim. A treba podsjetiti na stvari koje su urađene plus. A štab, na čijem čelu je bio gospodin Bogdan Laban kao predsednik grada, sa štabom organizuje nešto što je bilo jako bitno. Sopstvenu proizvodnju dezinfekcijnog sredstava, sopstvenu proizvodnju maski, sopstvenu proizvodnju rukavica, što je jako puno pomoglo da grad nema nestašice onoga što mu je bilo potrebno. Iskoristili ste čoveka koji radi fontanu da njegovu mehanizaciju stavite u funkciju stvaranja zaštitnih sredstava i tako da. Pa to je ta pomalo nepopularan termin, ali ne mislim nepopularan, nego prosto ta društvena odgovornost koju su imala preduzeća, koju su pokazala određene preduzeća i određene kompanije, zaista je nešto na što mi možemo da budemo ponosni tokom pandemije izazvane koronavirusom. Završili smo s pandemijom, da Bog da se nikad više ne vratila, ali vratimo se mi na ono što je bitno. Hoćete glasove, hoćete poverenje sljedeće 4 godine, a kako vas znam, hoćete i na 8, ali ovaj put ide se na 4. Šta je to još konkretno? Koji su to planovi? Niste do sad, vi tvrdite, i izneverili poverenje naših sugrađana, pa da vidimo šta oni mogu da očekuju od vas u sljedeće 4 godine. Ako vam ukažu poverenje, naravno, građani. Palić je zadatak, cilj, kako god hoćete, koji nama i našim građanima može da donese mnogo toga dobrog u narednom periodu. Ne narednih godina, nego narednih decenija, jer je on zaista bio apsolutno jednostavno zapostavljen i to je nešto u što mi polažemo zaista mnogo nade u revitalizaciju Palića. Vi znate da, ne znaju svi građani, da je tamo sad već završna faza u toku. Dakle, akvapark, tako je, izgradnjom akvaparka i savremenog spa centra, koristeći te sve termomineralne vode koje postoje na Paliću, mi želimo da razvijamo banjski i kongresni turizam, ali ne samo to, mi želimo da mladim ljudima omogućimo nova radna mesta i da omogućimo da Palić bude
i turistički i ekonomski potencijal i kulturni potencijal. Zaista spa centar sa akvaparkom, verujem, krajem godine primit će prve posetioce, ali nije Palić samo akvapark. Daljom adaptacijom i modernizacijom i drugih sadržaja na Paliću, kao što je prelepa letnja pozornica, zaista jedna lepa, prelepa zelena oaza i velika terasa, mnogi kulturni sadržaji na Paliću će pronaći svoj prostor. To je jedna od stvari na koje smo mi zaista ponosni. Izvinjam se, ali oni traže. Spominjete međunarodne manifestacije od Međunarodnog dečijeg pozorišta, Međunarodnog filmskog festivala, koji je jedan od najboljih evropskih festivala evropskog filma, ali zaboravit ćete da nam treba i kapaciteti da te ljude kad dođu u svijete da ih smestimo i da im pokažemo lepote, ne samo festivala i kvalitet koji će biti filmova, nego i lepote našeg grada. Pa upravo o tome govorim i ne samo lepote našeg grada i smešteni kapaciteti tu će porasti. Gradit ćete hotele. Meri, naravno. Upravo o tome pričam da je Palić bio nepravedno zapostavljen i da je akvapark samo ta neka inicijalna kapisla koja će otvoriti mnoge druge, proširiti mnoge, da tako kažem, procese i otvoriti mnoga vrata, ne samo turizmu, nego i kulturi i privredi ovoga grada. Dakle, to je nešto što tek sledi i što nas tek čeka u budućnosti i svakako to nije samo projekat sadašnjosti, nego zaista jedan prelep projekat budućnosti. Ono što je također za nas možda najznačajniji projekat budućnosti, to je projekat iz oblasti zdravstva. Moram da kažem, ne samo na nivou države i na nivou Subotice, na nivou grada i na nivou pokrajine, učinjen je veliki pomak u zdravstvu, ali ono što nas posebno raduje, to je da ulaganja tek predstoje. Nama je zaista osnovni cilj poboljšanje primarne i sekundarne zdravstvene zaštite i rekonstrukciju opšte bolnice u Subotici, ka kojoj gravitira preko 300.000 ljudi, mi smo negde sebi zacrtali kao glavni projekat u budućnosti. Dakle, naša nova bolnica, to je ono što je nama projekat, prvi projekat budućnosti. U rekonstrukciju opšte bolnice preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima biće uloženo preko 40 miliona evra. A počelo se s 24. Tako je. Licitira se još uvek sa ciframa jer se ne zna koji će biti konačna cifra. Što verujte mi, nekako se uvek trudim da to istaknem, građanima možda nije mnogo važno koliko će miliona evra biti uloženo. Građanima je važno kakvu korist oni imaju tog projekta, šta je ono što će njima doneti boljitak i šta je ono što će biti korisno građanima, dakle, od čega će građani imati koristi u svakom ovom projektu koji smo do sada uradili. Vi znate da su u mnoga odeljenja bolnice da se nije ulagano 50 godina, da neka odeljenja izgledaju kao sa horor filmova. Da stavimo to na stranu, obzirom da nam sledi definitivna rekonstrukcija. Neke druge stvari želim da istaknem koje smo do sada već uradili u bolnici. I vrlo su simbolične i kroz poruku koju nosi ova naša kampanja za našu decu. Vi znate da je u bolnici otvorena angiosala i da je otvoren nedavno centar za vantelesnu oplodnju. Ono što želim da kažem to je da smo na pravi način zaokružili jednu celinu jer smo stvorili sve mogućnosti da spašavamo živote otvaranjem angiosale, a sa druge strane da stvaramo uslove za nove živote u gradu Subotici otvaranjem centra za vantelesnu oplodnju. Otvaranjem angiosale, to građani moraju da znaju, za samo nekoliko godina spašeno je preko 2000 života. Urađeno je preko 1000 kateterizacije, isto toliko stentova. Uspešno je rešeno preko, ja verujem, 350 sada već infarkta miokarda, neka mi oproste doktori ako sam stari podatak rekla. Dakle, jednostavno stvaramo uslove za nove živote, a spašavamo već postojeće živote. Centar za vantelesnu oplodnju na koji smo izuzetno ponosni, parovima će u značajnoj meri omogućiti, jednostavno olakšati i postupak biomedicinski potpomognute oplodnje i pomoći im da se ostvare ulozi roditelja i ne samo kroz ovaj centar za vantelesnu oplodnju, kroz mnoge druge mere radeći u gradu Subotici i vodeći gradsku vlast, mi smo unapredili podršku porodici
i gledali, trudili se nekako da unapredimo kroz niz novih mera i podršku porodici i trudili se da im omogućimo, da tako kažem, da im stvorimo uslove za novu budućnost, za bolju budućnost, ne samo kroz razvoj infrastrukture, nego i kroz razvoj usluga. Takođe, moram da spomenem da smo uložili mnogo i u sportsku infrastrukturu u ovom gradu. Proteklih godina pokazali smo zaista jednu rešenost da razvijamo sport i infrastrukturu, što je negde osnov za postizanje dobrih rezultata. Znate da smo, da sad ne nabrajam, zaista ne bi bila dovoljna jedna emisija da nabrojim sve ono što smo uradili, ali neke najznačajnije projekte, moram da kažem, klimatizovali i halu sportova i tako stvorili uslove za mnoga nova evropska svetska takmičenja. Nova trim staza na stadionu. Nove trim staze, sportski tereni na Paliću i u gradu, u školama. Da ne govorim o ulaganjima u škole, u renoviranje gradskog stadiona, napravljen je novi bazen, balon zapravo na gradskom bazenu, gradski stadion, renoviranje gradskog stadiona, projekat na koji smo zaista vrlo ponosni. To je skroz praktično novi stadion. Praktično novi stadion, to je takođe projekat budućnosti, to je jedan od najvećih sportskih projekata koji se realizuje takođe iz Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima i to će zaista biti velelepni moderni stadion 21. veka na kojem će moći da se odigravaju utakmice svetskog ranga. Dakle, trudimo se na pravi način da nekako razvijamo, da nađemo način da omogućimo deci da se na pravi način bave sportom, da žive zdravo i da žive sportski. Ono što je možda negde građanima takođe veoma važno, to je putna infrastruktura i saobraćajnice. Ne može. Počeli ste jako lepo oko ovoga, ali mislim da ste ostali nezavršeni. Sport. Ajmo mi u škole. Lično znam da tim na čijem ste čelu vi bili, uradio jako mnogo. Jako dugo godina škole nisu adaptirane, nisu sređivane i tako dalje. Sad je jedno sasvim drugo svetlo. Mnogo je rađeno u školama i mnogo će se raditi. Ja to želim da znam u ime gledalaca i ovako televizije. Verujte mi da ne postoji škola u Subotici. A zašto nećete to da kažete? Čega se stidite? Evo hoću, ja sam rekla, nemam dovoljno vremena da vam kažem. Ne, prešli ste na neku drugu granu pa sam se uplašio da ćete zaboraviti. Nema dovoljno vremena, zaista, jedna emisija nije dovoljna, nije to nikakva prazna priča, nije dovoljna da kažem šta smo se uradili. Ono što sam počela, nastavit ću, dakle, verujte mi, ne postoji škola, osnovna ili srednja u ovom gradu u kojoj nisu uložena značajna sredstva, ne samo sa lokalnog, naravno, nego i sa pokrajinskog i sa republičkog nivoa. Ali da bi i sa pokrajinskog i republičkog nivoa se sredstva slila u Suboticu, potrebna je ta spona, potrebno je da kucate na mnoga vrata, potrebno je da imate dobru saradnju. Projekti. Potrebni su projekti. Tehnička dokumentacija. Tako je, za sve to potrebno je da prođe određeno vreme, ali mi smo bili spremni, ja se sada neću vraćati na ono što su moje kolege već govorile kod vas u emisijama, a to je da imamo spremni blizu 200 projekata sa kojima dalje možemo da konkurišemo. Dakle, mnogo toga je urađeno, a ulaganja tek slede. Zaista, to mogu da vide građani kad prođu svakom našom ulicom, ja ću se sada opet vratiti na ono što je za nas izuzetno značajno, a to je ta putna infrastruktura koja negde paralelno prati i razvoj države. Znate i sami koliko je autoputeva i državnih puteva u državi Srbiji sada i novo obnovljeno i napravljeno novo, ali isto tako mi pratimo te mere i u gradu Subotici apsolutno paralelno sprovodimo, da tako kažem, tu državnu politiku koja se tiče razvoja putne infrastrukture i saobraćajnica. Značajno smo rekonstruisali postojeće puteve, rehabilitovali mnoge kolovoze, asfaltirali gradske i prigradske ulice, ne samo u gradskim sredinama, nego i u ruralnim sredinama. Imali smo priliku, možda poslednjih dve nedelje, već da vidimo koliko je gradonačelnik obišao ruralnih sredina, gde smo zaista mnoge puteve nasuli i omogućili tako i poljoprivrednim proizvođačima da svojom teškom mehanizacijom mogu da dođu do njiva, obnovili rasvet u ruralnim sredinama. Dakle, ja ću samo reći da je za asfaltiranje gradskih i prigradskih ulica i za uređenje novih atarskih puteva tokom prethodne 4 godine i za rekonstrukciju naravno postojećih saobraćajnica, ukupno u Subotici investirano 3,36 milijardi dinara.
što je zaista jedna impozantna svota. Ali moram da kažem da je, da osim tih glavnih gradskih saobraćajnica koje rekonstruišemo i naravno uz završen Y krak, jednostavno negde nam je bio cilj da izmestimo taj teški teretni saobraćaj iz grada Subotice i na taj način postavimo negde život građana Subotice, podignemo kvalitet života građana Subotice na jedan viši nivo. Povezujemo, rekla sam, udaljene delove grada, osvetljavamo i ulice i kroz razvoj putne infrastrukture trudimo se da zaista i ruralne sredine negde ne budu zapostavljene, da kako razvijemo gradske sredine, tako razvijemo i selo. Ja moram da kažem, da se vratim na ono što ste vi rekli, a to je negde naš ponos. Od 2016. godine Vlada Republike Srbije, pokrajinska vlada i grad Subotica uložili su više od 500 miliona dinara, dakle više od pola milijarde dinara za infrastrukturu obrazovnih ustanova. Ali ne samo za infrastrukturu. Mi smo u značajnoj meri podigli nivo, kako da kažem, usluge obrazovanja i podigli obrazovni proces na viši nivo ulaganjem i u opremu i ulaganjem i stručni kadar. Prateći tehnološki napredak, naravno. Naravno. Tako da, zašto je to, prosto hoću da kažem, smatram da je to jako važno. Zašto je to važno? Zato što je ulaganje u obrazovanje jednostavno ulaganje u znanje i ulaganje u budućnost naše dece i ne smemo da dozvolimo da za tim kaskamo za svetom, nego zaista razvojem modernih tehnologija i ulaganjem u opremu, ulaganjem u kadar, trudimo se da u korak pratimo sve svetske procese. Ovo ste lepo završili, ovaj deo priče. Nekako se uklapa u centralni, pokrajinski, a i u republički slogan koji vi danas predstavljate. Gospođo Stevanović, vaš slogan za našu decu. Koliko ste uradili za decu Subotice? Ako smo na nešto ponosni, onda je to na činjenicu da kroz celu ovu kampanju možemo da nosimo slogan s ponosom za našu decu, zato što smatram da smo za našu decu i tekako uradili mnogo. Za decu Subotice, dakle, pre svega. Ne samo kroz niz mera o kojima sam već pričala, kojima smo nekako našli način da pomognemo roditeljima, da podstičemo roditelje ali na proširenje porodice, ne samo kroz pomoć roditeljima da se ostvare ulozi roditelja, nego i kroz mnoge mere koje su naravno već postojale unutar lokalne samouprave, ali smo ih mi unapredili i izdvojili daleko značajnija finansijska sredstva da bismo te mere i usluge unapredili. Ja moram to da kažem da smo povećali starosnu granicu za finansiranje prvog pokušaja vantelesne oplodnje i za drugo dete. Takođe omogućili smo besplatan boravak u vrtićima za treće i četvrto dete, a ono na što smo posebno ponosni to je da smo negde, naravno u dogovoru sa udruženjima građana oformili, tako kažem, krenuli sa jednom novom uslugom, zapravo na novi način smo definisali staru uslugu koja je bila potpuno neregulisana i na taj način rešili van institucionalno najveći problem socijalne zaštite, a to je usluga ličnih pratioca i personalnih asistenata i mi smo preko 43 miliona evra izdvojili za to, ali zaista sada možemo da kažemo da smo krenuli u rešavanje tog problema na izuzetno dobar način. Ono na što smo takođe ponosni, to su projekti sa kojima smo mi aplicirali kod resornog ministarstva, a to su sredstva za postizanje demografskog razvoja koje je projektovala Vlada Republike Srbije i gde su oni jednostavno prepoznali kvalitet projekata sa kojima smo mi aplicirali, tako da ćemo mi u Subotici u narednom periodu u ovom gradu imati negde kao rezultat tih projekata veliki broj izuzetno značajnih stvari koje su upravo usmerene na budućnost naše dece i na našu decu. Kad to kažem, mislim na izgradnju centralne kuhinje koja je do sada imala kapacitet svega 2000, za 2000 dece su se mogli praviti obroci, iako su potrebe bile gotovo dvostruko veće. Sada se gradi nova centralna kuhinja koja će u značajnoj meri unaprediti boravak dece u predškolskim ustanovama. Takođe, ono što bih posebno istakla, to je da raste broj, a sigurna sam da sa tim imaju i mere koje sprovodimo, raste broj dece u ruralnim, u seoskim sredinama i samim tim raste i potreba za otvaranjem vrtića, odnosno predškolskih ustanova u tim sredinama. Pre samo nekoliko dana mi smo otvorili
i ponosni smo na to, vrtić u Starom Žedniku, upravo na inicijativu mladih ljudi iz mesne zajednice koji ranijih godina nisu imali sluha lokalne samouprave za to. Evo sada mi smo otvorili, kažem, potpuno nov objekat. Nedugo po inicijativi mesne zajednice Stari Žednik javili su nam se i mladi roditelji iz Đurđina koji kažu da također imaju preko 50 dece gde nemaju prostora da smeste tu decu, tako da je to i također jedan projekat u budućnosti. Prosto smo srećni kada vidimo da nam se javljaju ljudi koji žele da ostanu u seoskim sredinama i pogotovo smo srećni kada nam kažu da postoji potreba za otvaranjem vrtića, jer samim tim znamo da smo na dobrom putu i da zaista sprovodimo mere koje znače budućnost ovog grada i koje znače sigurnu budućnost za našu decu. Već sam govorila o projektima sa kojima smo aplicirali i mogu da kažem da ćemo upravo tim sredstvima izgraditi nekoliko dečijih vrtića u udaljenim mesnim zajednicama. Takođe dobili smo sredstva za opremu za vrtiće i dobili smo sredstva za nabavku minibusa za potrebe prevoza dece, ali dakle to je ono što smo već dobili. I hvala Republici što je prepoznala zaista kvalitet tih projekata. Svemu nabrojenom nije kraj, naprotiv, očekuju nas još mnogobrojna ulaganja i moram to da kažem, da Vankutsku školu Matija Gubec očekuje također preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima kompletna rekonstrukcija. Moram da spomenem Hemijsko-tehnološku školu gde ulaganjima nije kraj. Moram da kažem da je to najveća investicija u oblasti obrazovanja u Republici Srbiji. Do sada je utrošeno 235 miliona dinara u rekonstrukciju ove škole, a nije kraj. Ulaganjima nije kraj. I to je ono na što smo posebno ponosni. A Tavangut? Počeli ste Tavangut. Projektno-tehnička dokumentacija je bila pri kraju, tu se malo čekalo zbog toga, dakle to je bila procedura, ali dakle i ta škola je na spisku za kompletnu rekonstrukciju. U osnovnoj školi Pionir u Starom Žedniku upravo ovih dana završen je teren, tartan koji je onako poseban ponos te mesne zajednice i uopšte roditelja čije dece idu u tu školu, ali ne samo to, bit će i kompletna rasveta gotova ovih dana, dakle škola je kompletno snabdevena novom LED rasvetom, tu je također i rekonstrukcija i sanacija tehničke škole Ivan Sarić, u kojoj je već dosta toga uloženo. Pa sada je predivna. Naravno, ali nastavlja se sa ulaganjima. Također moram da spomenem i prekogranični projekat sa Republikom Hrvatskom, IPA projekat, gde smo, vrednost projekta ukupno je negde oko 1,4 miliona evra. Ja moram da kažem da će se kroz taj projekat, imat ćemo solarne panele postavljene na nekoliko javnih ustanova, izvršit će se energetska sanacija škole Matko Vuković i osnovne škole Žarko Zrenjanin i mnoge javne ustanove dobit će nove solarne panele. Dakle, urađeno je dosta, ali to svakako nije dovoljno. Dakle, uvek može više i ono što mi tražimo, to je mandat građana Subotice, da nastavimo isto upravo ovim tempom. Dakle, imaš mnogo prostora za otvaranje novih mogućnosti za mlade ljude u ovom gradu i ništa nije teško ako znamo da je pred nama jasan cilj, a to je budućnost, sigurna budućnost ovih građana Subotice. Mi smo želeli, kao Srpska napredna stranka, da pokažemo građanima šta smo uradili, da pokažemo građanima da iza nas ne stoji prazna priča, nego da iza nas stoje dela i upravo zato napravili smo, verovatno ste već imali prilike da vidite ovu brošuru, upravo zbog činjenice da nije jedna emisija dovoljna da pokažemo šta smo sve uradili. Građani u ovoj brošuri mogu da, naravno ona je dostupna i u elektronskoj verziji na društvenim mrežama, mogu da vide šta je ono što smo uradili. Ne samo koliko je sredstava izdvojeno, kao što sam rekla, to je manje bitno za građane, nego pre svega je bitno da građani vide zašto je to njima važno, sve ono što smo mi uradili u ovom gradu, tako da je ona negde na pravi način naša lična karta, dakle lična karta gradskog odbora Srpske napredne stranke. Da, i da kažemo da ste radili i na srpskom i na mađarskom jeziku. Naravno, i na srpskom i na mađarskom, obe verzije dostupne su na društvenim mrežama, dakle elektronskom. A ima ljudi koji bi volili ovaj katalog, baš i lep je, lepe slike. Da, ali ja znam da ćete mi vi dati, ali oni ko bi još neko želeo da ima ovaj divan katalog, kome da se obrati? I da li ima šanse da to neko dobije?
Naravno, svaki građanin Subotice može da dobije ovaj katalog i svakom građaninu Subotice dostupan je i u štampanom i u elektronskom izdanju, kao što sam rekla. Gde dostupan? U prostorijama Srpske napredne stranke, ali isto tako i kod naših aktivista na terenu, jer nije javna tajna, nije nikakva tajna. Mi svakodnevno vodimo razgovore sa građanima, svakodnevna izborna kampanja je zapravo sad već u finišu i sa građanima na terenu, svakodnevno su u komunikaciji i želimo da im pokažemo šta je ono što smo mi uradili i želimo da im pokažemo da, upravo ovo što sam malo pre rekao, da iza građane. Nas ne stoji prazna priča, da iza nas stoje dela. Gospođo Stevanović, sad ste jedan malom velikom problemu, ako ne pazite. Ja moram da vas pitam, možda pitanjima se neće svideti, ali ja gledam ove fotografije, to je predivno. Ovaj trg, pored pozorišta, Zeleni trg, on je tako fantastičan, on će stvarno takav biti ili samo slika govori, malo ste naslikali lepše nego što će biti. Pa, ako šetate gradom, a sigurna sam da šetate, onda ćete vidjeti kako već se nazire zapravo kraj tom projektu. On će, koliko ja imam saznanja, biti i ranije završen, ali to je zaista, stvorit će jednu novu, lepu sliku našeg grada, jer je ona stara fontana zaista već, ja mislim, skoro deceniju bila. Ona je bila samo fontana, a ja koliko vidim ovu sliku, ovo je trg. Ali to je onda mnogo... To je mesto gde će svi naši građani moći da se okupe, i stari i mladi, i zaista će imati prostor da uživaju u samom centru grada. Gledam ove slike, ja sam oduševljen, možda malo vas nervira to što usporavam tok ove emisije. Ja zaista imam mnogo toga da kažem, ali ako mi to ne dozvolite, ja ću produžiti emisiju, to nije nikakav problem. Gledao sam, ali ne ovako pažljivo, ovo je predivno. I ovi objekti koji ste malo pre pričali na Paliću za povećanje turističke ponude, to je fantastično. Možete mi slobodno da ponesete brošuru kući da je pogledate. A mi da nastavimo s emisijom, jel? Tako je. Ovo vam je dobro. Gledam i ovde nešto, vratimo se na bolnicu. Radimo se na jednu najozbiljniju investiciju koja vas čeka u budućnosti, ako vam građani ukažu poverenje. Ali ovde gledam, u samoj bolnici, zahvaljujući i intervenciji grada, urađe je puno na obnavljanju opreme, tako da naša bolnica praktično nema da fali ono što ima, na primjer, u kliničkom centru u Novom Sadu ili u Kragujevcu. Vidim novi skeneri, novi, ne znam kako se sve zove. Tako je, to je ono što sam već napomenula. Rekonstrukcija i u opremu je ulagano. Naravno, i sama rekonstrukcija bolnice podrazumeva i rekonstrukciju i novu, apsolutno novu opremu, ali mi nismo morali čekati, niti mogli, niti želeli da čekamo rekonstrukciju bolnice, jer potrebno je da se za to određena procedura prođe. Znači, mi smo i ranije ulagali u bolnicu, upravo sam o tome pričala, i opremi za odeljenje za vantelesnu oplodnju i o novoj angiosali, dakle, ne samo sa nivoa grada, nego i sa republičkog i sa pokrajinskog nivoa. Nije nas mrzelo da kucamo na vrata, nije nas mrzelo da obijamo pragove u Beogradu, u Novom Sadu, u pokrajinskoj vladi, u republičkoj vladi, i da stvaramo uslove da zaista stvorimo bolnicu po meri građanina 21. veka. Da, to si, da kažem, po bolnice, inače je pripadno, što kažu, pokrajini, ona je regionalna, a grad nije zaboravio da i on mora da participira, da bi uslovi za pacijente bili što bolji. Mislim da nije zaboravio, grad je inicirao. Pa nemojte da vas molim da to kažem, pa kažite. Grad je zaista inicirao i krenuo u proceduru i počeo sa idejom, znači to je bila apsolutna ideja grada, gradske vlasti koju pretvodi Srpska napredna stranka, gde smo gotovo svakodnevno bili u kontaktu sa pokrajinskom vladom i pokušali da nekako što pre izdejstvujemo i stvorimo uslove da se krene u rekonstrukciju bolnice. Nešto važno. Imamo nacionalni program do 25. godine. Gde je Subotica tu? Subotica, baš kao i Srbija, 2025. godine izgledaće potpuno drugačije iz jednog vrlo jednostavnog razloga, zato što želimo da stvorimo novu Srbiju za našu decu i želimo da Subotica, baš kao i Srbija, izgleda potpuno drugačije. I ja ću pokušati... Nadam se bolje, ne samo drugačije, nego u kvalitetu drugačije. Sigurnije i bolje. I ja ću pokušati da napravim kratku paralelu, kada ste me već pitali gde je Subotica u tom planu Srbija 2025. godine. Vrlo kratko ću reći i osvrnuti se na neke glavne teze tog
plana za razvoj Srbije 2025. godine. Pre svega kada je u pitanju ta prva tema, to su investicije i infrastruktura. Već sam ranije govorila koliko je važno da privlačimo mnogobrojne međunarodne investitore u naš grad. Mi upravo privlačenjem investitora u privrednu zonu, ali ne samo u privrednu zonu, nego i u druge delove grada, negde ostvarujemo i krećemo u korak sa tim planom što radi država Srbija. Takođe, jedna od glavnih tačaka razvoja tog plana je ulaganje u zdravstvo. Već smo apsolvirali tu temu i rekli koliko je uloženo na nacionalnom nivou u zdravstvo, je uloženo blizu 100 miliona evra. Evo, mi sada kređemo sa našom temom za budućnost, a to je naša nova bolnica. Dalje, moderno obrazovanje. Jednostavno, rekla sam već koliko je do sada uloženo u obrazovanje, samim tim negde smo u korak, pratimo sve one moderne trendove i sve ono što čini da deca i mladi u svim gradovima u Srbiji jednostavno imaju pristup najsavremenijim učionicama i nastavnim programima i naravno modernim digitalnim tehnologijama. Povećanje plata i penzija, to je ono što želimo da ostvarimo kroz dovođenje novih investicija i kroz naravno smanjenje nezaposlenosti. Vi znate da je prosečna plata porasla sa 330 na 510 evra i da je neki konačni cilj Srbije 2025. godine plata od 900 evra. Subotica, moram da kažem, među prvim gradovima je takođe po nezaposlenosti u Republici Srbiji, dakle oko 7%, tako da i tu negde pratimo u korak taj naš razvojni plan Srbije 2025. godine. Već sam pričala o izgrađenim autoputevima i ono što smo ponosni uopšte na globalnom nivou, na državnom nivou, to je da danas u Srbiji više ništa nije daleko. Zaista, kroz neka prethodna pitanja već sam odgovorila šta je sve u Subotici urađeno po tom pitanju. Što se tiče samog odnosa sa građanima i digitalizacije i e-uprave, da tako kažem, projekte e-uprave, takođe pratimo projekat države Srbije. Na zaista pravi način olakšali smo svakodnevne obaveze milionima građana preko tog portala e-uprave i nekako pokušavamo da birokratiju pretvorimo u administraciju i ja mislim da nam to vrlo dobro ide. Dakle, jednostavno, smatramo da je zadržavanje mladih ljudi, mladih porodica u Srbiji jedini način da se osigura opstanak srpske nacije i budućnost zemlje i ponekad je potrebno zaista malo samo pomoći i negde ponukati ljude da razmišljaju na pravi način i da imaju prave ideje. Ja sam sigurna da naši mladi ljudi to mogu i eto, mi smo tu da im zaista na pravi način pomognemo. Preuzeli smo taj zadatak da pobedimo trend koji traje decenijama gde mladi ljudi napuštaju Srbiju i mladi ljudi se ne vraćaju u Srbiju i smatram da smo na dobrom putu da taj trend u potpunosti zaustavimo. Moram nešto da spitam. Pratim, bavim se ovim poslom već, vidi se po meni, 40-50 godina i tako dalje. Volim malo da čačkam šta se radi u gradu, šta se radi u budžetu grada i tako dalje. I dolazimo do nekih podataka koje vaše službe tvrde da su tačne, a to je neverovatno porast priliva sredstava van budžeta. Mi smo uvek startovali za određena sredstva prema pokrajini, prema Republici, a čini mi se da nikad do sada, koliko smo ove 4 godine dobili sredstava mimo budžetskih sredstava koje su ušle u investicije, u obrazovanje, u kulturu, u infrastrukturu i tako dalje za grad Subotica. Pare sa strane, hoću reći, iz drugih viših distancija. Tako je, pare sa strane, ali novca sa strane, transferi sredstava ne bi bilo da nije bilo čoveka koji je vodio ovaj grad vrlo profesionalno, odgovorno, temeljno i koji je, već sam to više puta naglasila, dakle, predsjednik naše stranke, Bogdan Laban, koji je celog sebe dao, ne samo celog sebe, nego i ceo svoj tim i mi smo zaista maksimalno se angažovali da što više sredstava dovučemo, da tako kažem, u ovaj grad i da na taj način stvorimo uslove za bolji život naših građana. Nije to nikakva predizborna floskula, nego je to zaista nešto... Ne, to su činjenice, ja govorim o vas činjenice. Tako je, to su činjenice. Može neko za nas da kaže šta hoće, da smo ovakvi ili onakvi, ali naša dela stoje iza nas. Izvinite, iza Bogdana Labana stoje dela. A sad mi je jasno, malo kad ga tražimo, te u Novom Sadu, te u Beogradu je, mi smo mislili da zabušava, a on je gde bio?
išao borio se za sredstva, za investicije za ovaj grad. To je posao gradonačelnika. A jel? To je posao čoveka koji vrlo odgovorno vodi grad, kao svoju kuću. Ja dugo pamtim, bilo je kod gradonačelnika koji su bili tu svaki dan. Ali nećemo o tome. Sve ovo što ste rekli do sada, ja nemam razloga da sumnjam, na bazi onoga što ste... I nemojte. A na bazi ona, nije cile mile, nego na bazi onoga što ste uradili u prethodni 4 godine, smatram, ja lično smatram, da treba verovati u to. Ali šta ako vam građani ukažu poverenje? Šta ako opozicija dođe na vlast? Koliko će toga biti od ovoga što vi planirate i tako dalje? Šta mislite, kako će se odvijati dalje razvoj grada? Imate li poverenje u njih? Pre nego što vam direktno odgovorim na ovo pitanje, ja moram da jasno kažem građanima, ova pandemija, sad vam je čudno što ja možda tako počinjem odgovor na ovo vaše pitanje, ova pandemija nam je svima izmenjala živote, ali ono u što sam ja sigurna i sigurna sam da to građani umeju da prepoznaju je nešto što sam već rekla, a to je da jedino Srpska napredna stranka može da Srbiju, da tako kažem, podigne, ne samo Srbiju, nego da podigne tu posrnulu ekonomiju. Jedino Srpska napredna stranka ima legitimitet koji može ovu ekonomiju da vrati nekako u okvire koji nama garantuju budućnost i garantuju da možemo da idemo dalje. Mislim da to građani jako dobro prepoznaju i još jednu stvar sam htjela da kažem prego što vam odgovorim na pitanje, a negdje mi se provlači kad god se spomene opozicija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je nebrojeno puta do sada sve učesnike političkog života na predizbornu kampanju bez nasilja, uz poštovanje političkih protivnika, bez obzira naravno na političku opciju koju i pripadaju, i nebrojeno puta do sada pozvao je na nenasilje. Dakle, nasiljem u politici zaista ništa se ne može postići. Izbori 21. juna bit će prilika, prava prilika, da svi građani izraze svoju političku volju i da političke partije pokažu koliko su ozbiljne i koliko su odgovorne. Dakle, da pokažu ozbiljnost i odgovornost i da pokažu sve političke partije, svi politički akteri, koliko im je stalo do Srbije i koliko će svojim planovima i svojim programima moći da pridobiju poverenje građana. Nažalost, to se nije dogodilo. Nažalost, apeli predsjednika Vučića nisu urodili prodom ne samo kod opozicionih lidera, nego kod uopšte jednog dela opozicije. Ne samo da nisu urodili plodom, nego se nasilje prenelo i na društvene mreže. I ono što ja moram da kažem, to je da sve ono što se događa predsjedniku Vučiću, a svedoci smo svega koliko se na jedan zaista beskrupulozan način blati i sam predsjednik i njegova porodica, ja moram da kažem da se sve to što se događa, dakle, predsjedniku Vučiću događa i na lokalu, našem predsjedniku stranke Labanu, preko nekih satelitskih portala i preko društvenih mreža. Dakle, zaista se tu pokazuje, ja bih rekla da ne opozicioni lider, nego zapravo cijela opozicija pokazuje jedan stepen nervoze izazvane svim ovim delima koje stoje iza nas i da je to jedan od načina na koji, zapravo da je to jedini način na koji oni mogu nama da odgovore, servirajući najgnusnije laži i zaista blateći ono što je jednom čoveku sveto, a to je njegova porodica i uopšte njegova ličnost. Šta bi se desilo, pitali ste me, ukoliko bi opozicija došla na vlast? Sa jednog drugog aspekta ću odgovoriti na to pitanje. Ne, nisam tako pitao. Nego šta vi mislite šta bi se desilo? Evo, ja ću vam reći, smatram da to jednostavno se neće desiti. Zbog čega? Osim ovoga što sam već rekla i što građani sigurno sam prepoznaju, u opoziciji jednostavno nema novih lica. Opozicija je podeljena na desetine nekih manjih partija koje jednostavno ne mogu da sarađuju međusobno, koje ne mogu da nađu čak ni onaj neki zajednički minimum oko nekih krucijalnih stvari oko kojih se opozicija mora složiti da bi delovala jedinstveno. I to pokazuje, mislim, dve osnovne slabosti, a to je odsustvo kompromisa, ne samo kod političara, nego odsustvo kompromisa kod čoveka, kod ličnosti njihove, a sami znamo, politika je u velikoj meri kompromis. I sa druge strane, to je lični interes, a to je mogućnost
bogaćenja i privilegija kroz bavljanje politikom. Dakle, mislim da je jednostavno dolazak opozicije na vlast u Srbiju prosto, to je moje lično mišljenje, neizvodljiv zbog toga što oni nemaju apsolutno nikakvu viziju, ne postoji politički program, ne postoje ciljevi, njihov jedini program je da napadaju predsjednika Vučića, njihov jedini program na lokalu je da napadaju Bogdana Labana. Dakle, iste situacije na lokalu i to prosto građani vide. S druge strane, imamo priču koju opozicija jednim delom već duže vreme servira, a to je priča o bojkotu s jedne strane i o ulici kao alternativi sa druge strane, što zapravo pokazuje koliko, ono što sam već sama naglasila, to je koliko oni nemaju niti program, niti ideju kako da vode državu ili grad. I ta priča o bojkotu, smatram da je to priča jednostavno, da je to jedan izraz nemoći, da je zapravo priča, dozvolit ćete da završim, i da je to zapravo priča o nedostatku jasnih ciljeva bez bilo kakve ideje za budućnost, ali da priča o bojkotu zapravo priča, skriva jednu razjedinjenost svih tih političkih aktera, jedan potpuni haos u političkom delovanju koji samo pokazuje koliko su oni zapravo neozbiljni i neodgovorni. A svet kaže, izbori se dobijaju na biračkim mestima. Tako je. Da vas pitam, a vaš komentar u vezi priča o političkoj trgovini i da je došlo vreme da Subotica najzad dobije gradonačelnika Mađara? Pa ja ću biti možda pomalo lična kada govorim o ovom pitanju, ali prosto želim da ga podelim sa vama javno. Naravno, priče o političkom dogovoru i političkoj trgovini oko mesta gradonačelnika, ne znam da li su više tužne ili su smešne. Ja zaista mislim, iskreno to mislim, da one predstavljaju pre svega vređanje volje građana Subotice, jer građani svojom voljom, izlaskom na izbore, odlučuju ko će ih voditi, a mi se nikada nismo plašili, ni sada se ne plašimo ocene koju će nam građani dati. Ne zato što smo mi preterano samouvereni, nego, kao što sam već rekla, zbog činjenice da iza nas zaista stoje ozbiljni rezultati koji su delo jednog ozbiljnog i temeljnog rada. Dakle, Bogdan Laban stoji iza svojih reči, Bogdan Laban ne obećava ono što ne može da ispuni, i možda je ovo prilika i možda je ovo zaista prvi put da ovo javno kažem, ali imam potrebu da to podelim sa građanima Subotice. Zaista nije lako biti deo tima Bogdana Labana, nije lako biti deo njegovog tima zato što on traži maksimalnu angažovanost, on traži celog čoveka, on traži posao do kraja, ne polovično urađen, i zaista traži od nas da brzo i temeljno rešavamo probleme, maksimalnu, rekla sam, posvećenost i ozbiljnost, i gotovo bez prava na grešku. Zaista nije teško biti, nije lako biti deo njegovog tima, to nije lako tako temeljno, ozbiljno, posvećeno pristupiti svakom problemu, svakom pitanju, a pitanja ima mnogo, oblasti je mnogo, ali, kako da vam kažem, mi smo sigurni, jedini ispravan i siguran put da ostvarimo ono što smo zacrtali i ono što nam je on dao kao zadatak, i tim putem se rukovodimo, a to je da Subotica bude grad u kome će naša deca imati sigurnu budućnost, da bude grad koji vredi videti i grad u koji vredi investirati. I zaista imam potrebu da kažem, iako to nisam želela, uz uvažavanje svih koalicionih partnera i najvećeg koalicijonih partnera, Saveza vojvođanskih Mađara, ali i svih koalicijonih partnera i ostalih političkih aktera na političkoj sceni grada, zaista, jednostavno, oni koji nemaju resurse i oni koji nisu na vreme krenuli u ovu izbornu kampanju, jednostavno nisu krenuli u razgovor sa svojim biračima ili su se tek sada sabrali, možda im je ovo jednostavno, možda su primereni da im ova situacija i priča, otvaranje priče oko političke trgovine bude neki alibi pred svojim biračima da pokrenu priču o dogovoru oko izbora, oko mesta gradonačelnika. I ja prosto se svakodnevno pitam da li je moguće da se pežorativno i u lošem smislu, imali smo raznih i tekstova i sajtova i svakakvih snimaka na ovu temu, i moram to da kažem,
Da li je moguće da se pežorativno i u lošom smislu govori o balkanizaciji Subotice, koji su naši koalicioni partneri, moram to da kažem, odmah nakon predaje listi negde pustili u etar kao temu, dakle da se govori u lošem kontekstu o balkanizaciji Subotice i da se zalaže za evropske vrednosti, a onda se stalno i uvek iznova i svakodnevno postavlja pitanje ko je odakle došao. Znači, da li se teži Evropi koja nema granice, gde smo svi jedno, a stalno se postavlja pitanje nekog porekla? I da li je prosto važnije ko je odakle došao ili šta je taj neko ko je u naš grad došao, šta je on uradio za ovaj grad, šta je on doneo ovom gradu i koliko je sebe jednostavno uložio u ovaj grad? Ja mogu da kažem da je ovaj balkanski gradonačelnik završio sve ono što su drugi obećali. Da je ovaj balkanski gradonačelnik i evropski gradonačelnik završio ono što su drugi srušili. Jednostavno, ne vidim potrebu da se stalno postavlja pitanje ko je odakle došao. Zašto je sada važno da se postavi pitanje da li je neko došao iz Beograda ili je neko došao iz Novog Sada, a nekada, pre samo nekoliko godina, nije bilo važno da se postavi pitanje da li je neko došao iz Novog Kneževca, da li je neko došao iz Čoke, Kanjiže, što naravno nema ništa protiv, ili čak da li su određeni direktori javnih preduzeća živeli u susednim državama i putovali na posao u Suboticu. Zašto to tada nije bilo nikome važno, a sada je odjednom važno da se to pitanje postavi? I još jednu stvar bih napomenula, koja me ovako posebno izazove jednu emociju u meni, negativno, šta znači... Uzmite malo vode. Neka hvala, zaboravit ću misao. Šta znači beogradizacija Subotice? Šta znači novosadizacija Subotice? Da li nam je ona bitna tada kada idemo u Beograd ili u Novi Sad po projekte, po sredstva koje su nam važne da nastavimo da gradimo, da radimo na projektima koji znače budućnost našim građanima? Znači, ta beogradizacija nam je dobra kada treba da ostvarimo svoje interese u Beogradu, a kada se vraćamo na lokal, onda nam ta beogradizacija i novosadizacija smeta. I uopšte, vrlo je degutantno... Degutantna je činjenica do kada će ovaj grad se posmatrati kroz tu neku prizmu etničkog korpusa i sa tog stanovišta etničkog stalno posmatrati. Neću da prekinem, želim da nastavim ovo pitanje do kraja jer ste me pitali, tako da vas molim da mi date priliku da dam odgovor. Znači, Srpska napredna stranka razvoj ovoga grada ne vidi samo kroz projekte sa stanovišta svog etničkog korpusa. Mi ne gledamo Suboticu kroz sinagogu, mi ne gledamo Suboticu kroz prugu Beograd-Pešta, mi ne gledamo Suboticu kroz ulaganja Fondacije Prosperitate. Mi Suboticu gledamo kroz prizmu svih građana Subotice. Mi gradimo bolnicu za sve građane Subotice. Mi gradimo škole za sve građane Subotice. Gradimo socijalne ustanove za sve građane Subotice, ne samo za određenu nacionalnost ili za one sa dvojnim državljanstvom. Dakle, jednako smo posvećeni projektima koji su u Bačkim vinogradima, kao što smo posvećeni projektima koji su u Dudovoj šumi. Jednako nam je važan Šupljak, kao što nam je važna Makova sedmica. Jednako nam je važan Čantavir, kao što nam je važna Prozivka. Jednako ulažemo u Hajdukovo, kao što ulažemo u, ne znam, Žezničko naselje. Dakle, ljudi to prepoznaju i prilaze nam. Verujte mi da smo mi sami iznenađeni koliko to ljudi prepoznaju i koliko nam ljudi prilazi i želi da se učlani, želi da dođe u Srpsku naprednu stranku. I tu moram da napomenem ono što možda nikada nisam rekla, to je da 20% članstva, mi to zaista s ponosom ističemo, 20% članstva Srpske napredne stranke čine pripadnici drugih nacionalnih zajednica. Ali ono što takođe želim da istaknem, to što ponosno ističemo svoju naciju, svoju veru, svoje poreklo, svoj identitet, to naravno ne znači da ne prihvatamo i da ne cenimo druge ljude. Naprotiv, i drago nam je što to jednostavno ljudi prepoznaju i osjećaju. Dakle, moram još nešto da kažem, pošto se ta tema stalno provlači, a već sam o njoj govorila, ali samo kratko da se osvrnem, činjenica, istina je da odnosi Srbije i Mađarske nikada nisu bili bolji u poslednjih 100 godina. Ali
ti odnosi Srbije i Mađarske i taj naš zaista dobar odnos, kvalitetan odnos sa našim prvim susedima, koji se reflektuje na život svih nas, on je dobar, takav je odnos zahvaljujući Aleksandru Vučiću i zahvaljujući Viktoru Orbanu. A Aleksandar Vučić je Srpska napredna stranka. Dakle, u toj meri treba posmatrati taj dobar odnos. Mi jednostavno i odnos sa Beogradom i sa Novim Sadom i sa svim ostalim susedima posmatramo kroz tu neku prizmu saradnje, moguće i projekata na kojima možemo da radimo i ponosni smo na sve ljude koji su došli iz Beograda, ponosni smo na sve ljude koji su došli iz Novog Sada da nam pomognu da ovaj grad jednostavno učinimo novim i boljim mestom za život. Imali smo priliku da u 4 godine vlasti, koju smo najvećim delom, dakle, predvodili, vidimo šta znači ta balkanizacija Subotice. Evo, imaju priliku da građani vide šta znači ta balkanizacija Subotice. Imamo priliku da vidimo kako se završava Narodno pozorište, koje je svojevremeno neko tamo, ne znam zašto, srušio. Imamo priliku da vidimo kako se umesto skeleta gradskog bazena, koji je neko tamo drugi ostavio, za isti taj iznos sada pravi akvapark na Paliću sa 5 otvorenih i 5 zatvorenih bazena. Imali smo priliku da vidimo taj famozni Ipsilon krak, neću o njemu govoriti. Imali smo priliku da vidimo u prethodne 4 godine kako smo doveli do situacije u kojoj se život i kvalitet građana Subotice podiže na zaista jedan viši nivo. Dakle, da rezimiram ovu priču koju ste rekli, izborna volja Subotice, građana Subotice, odlučit će ko će biti novi gradonačelnik, a ne nikakva politička trgovina i jednostavno dela koje čovek ima iza sebe opredelit će izbornu volju građana. Gospođo Stevanović, bili ste žestoki. Zadnjih 10-15 minuta nisam teo da vas prekidam, jer emisija je pre svega vaša. Ostalo mi samo toliko da kažem, stigao smo do samog kraja, sve bežeći od početka. Ali nemamo vremena, vidim da baratate s toliko podataka. Uradili smo već, ovo nije prva emisija, mislim da bi trebalo još 3-4, ali to ćemo posle. Ima vremena. Posle izbora. Ali za sam kraj, samo još jedno pitanje. Koja je vaša osnovna poruka? Ne mogu tu biti u jednoj rečenici kratka, zato što... Izvolite u dve. Vi znate da su izbori na sva tri nivoa, dakle na izbori za lokal, pokrajinu i republiku, tako da ćete mi sigurno sam dati koji minut više vremena da pošaljem neke ključne poruke biračima, ali svakako da je naš cilj apsolutna pobeda, da realizujemo projekat Srbija 2025. godine, da nastavimo sa izgradnjom puteva, bolnica, škola i da nastavimo politiku razvoja. Dakle, sve ono što smo uradili za sebe daje nam legitimitet da tražimo podršku naroda, da menjamo Srbiju na bolje, da menjamo ono što smo, kažem, već počeli, mnogo toga smo uložili, ali nam zaista značajna ulaganja tek predstoje. Dakle, tražimo podršku za dalji razvoj Srbije, tražimo podršku za dalji razvoj Vojvodine, kao snažne poluge Srbije, tražimo podršku za dalji razvoj Subotice. Svakome ko želi objektivno da sagleda situaciju, više nego jasno da je stanje drastično bolje u svim segmentima života. Da li je idealno? Naravno da nije idealno, ali moramo još mnogo toga da radimo da bismo postigli ono što želimo. Iza nas stoje rezultati koji je proizveo jedan ozbiljan, temeljan i posvećen rad na svim nivoima vlasti. I želim to da uputim prosto poruku biračima, da će oni to znati da prepoznaju na državnom nivou. Takođe, na pokrajinskom nivou moram da uputim poruku samo snažna Vojvodina, znači jednako snažnu Srbiju, mislim da sam time svime rekla. Imamo snažne lidere koji predvode naše liste i na republici, i na pokrajini, i na lokalu, lidere kojima zbog njihovih rezultata građani veruju da mogu Srbiju, da mogu Vojvodini, uopšte grad Suboticu, da vode onako kako naša deca to zaslužuju. Dakle, našu budućnost sami kreiramo, mnogo toga smo uradili, a tek smo počeli i jednostavno smatram da će građani to umeti da prepoznaju, da će građani umeti da prepoznaju posvećenost, temeljnost, profesionalizam i odgovornost Bogdana Labana, Aleksandra Vučića, Igora Mirovića i da će 21. juna, sasvim sam sigurna, na svim nivoima zaokružiti izbornu listu broj 1, Aleksandar Vučić za našu decu. Gospođo Stevanović, ostaje mi samo toliko da vam kažem. Hvala vam što ste predstavili vaš program.
želim vam puno sreće 21. i dobre rezultate onake kako vi želite, pa čućemo se odmah već 22. Tako je, hvala vam. A vama, dragi gledalci, uvek želim sve najbolje. Prst na čelo, odluka je samo vaša.